daću primjer sad jedan iz prakse, jedan polaznik je dobio od svog oca takozvanu nepristojnu ponudu. Šta je to koncentracija? Koliki je kapacitet naše memorije? Ja sam osnivač i vlasnik edukativnog centra koji se zove Akademija znanja. Bavim se razvojem edukativnih veština. Sva istraživanja sa različitih strana sveta su pokazala da, dragi prijatelji, sad se nalazimo u jednoj prostoriji u kojoj se nalazi radni sto koji nije u najboljoj poziciji i objasnit ćemo zašto je to tako. A koje su to najčešće teškoće kod učenja? Postoji ona muzika za učenje. E sada, sljedeće pitanje, o čemu razmišljamo 95% vremena u toku dana? Odgovor je vrlo jednostavan, uvek o dve teme. Prva tema je budućnost, a druga je prošlost. 2-3 savjeta za roditelje kako da postupaju najbolje sa djecom. Koristite obe hemisfere mozga. Ako ste ljubitelj Nikole Tesle ili želite nekoga obradovati, ovo je majica za vas. Možete naručiti preko Instagrama ili preko maila koji se nalazi u opisu ispod ovog videa. Veliko poštovanje, dragi Bobane. Dobar dan, dragi Leone. Zaista jedno veliko hvala što ste pristali da snimimo ovu emisiju i radostan sam i srećan što sam danas ovdje kod vas u vašem domu, u vašem radnom prostoru koji je predivan i prepun znanja. Molim vas da se kratko predstavite, da kažete nešto o sebi, čime se bavite, a onda možemo preći u našu temu. Hvala na pozivu. Nalazimo se u Beogradu. Ja sam osnivač i vlasnik edukativnog centra koji se zove Akademija znanja, akademijaznanja.rs. Bavim se razvojem edukativnih veština. Akademija znanja se bavi održavanjem seminara koji traju 2 dana, obično se održavaju na Kolarcu, i individualnih predavanja koje se zovu Školu vaše kuće. Pošto ćemo snimiti više ovakvih poučnih emisija i želim još jednom izraziti zahvalnost što ste pristali da podijelite vaše znanje, savjete, praktične savjete svim gledaocima YouTube kanala Zlatno doba. Zadovoljstvo moje, jer tvoj kanal je jedan od prvih koji će ovako malo ozbiljnije da obradi ovu temu za koju ja smatram da je izuzetno važna. Pogotovo u posljednje 2 godine kad je se prvi put pojavila i takozvana online nastava. Tako da zadovoljstvo je moje da ćemo pomoći ljudima da čuju neke nove informacije i trudit ćemo se obojica da što više toga bude konkretno, da mogu odmah da primjene u svom učenju. Dragi prijatelji, sad se nalazimo u jednoj prostoriji u kojoj se nalazi radni sto koji nije u najboljoj poziciji i objasnit ćemo zašto je to tako. Prvo pitanje, koliki je kapacitet naše memorije? Da bismo kvalitetno odgovorili na to pitanje, potrebno je da se vratimo u prošli vek. 20. vek je doneo mnogo toga novog po pitanju toga kako funkcioniše naš mozak i o tome ćemo vjerojatno govoriti u sljedećem videu. Sada se baziramo na pitanju da li mi imamo kapacitet za učenje, jer ukoliko nemamo, zašto da se trudimo i zašto da uopšte ulažemo napor u proces učenja. Međutim, ukoliko nam je dat taj kapacitet i ukoliko imamo mogućnosti da mnogo toga skladištimo u našu memoriju, bilo bi dobro da to iskoristimo i dobit ćemo naravno kroz ova videa i uputstva za rad kako se to radi. Govorimo o naučniku koji nam dolazi sa Moskovskog univerziteta, Pjotra Nokin. On je proučavao koliki je kapacitet naše memorije i u prvi mah on je ustanovio da je on poprilično veliki i predstavio ga je jednom brojkom koja otprilike glasi ovako, to je mogućnost da mi skladištimo informacije brojem koji predstavlja jedinicu i 800 nula iza te jedinice. Znači, naš kapacitet po njemu je bio jako veliki. Međutim, posle par godina on je to preinačio i rekao je da je mogućnost skladištenja u našoj memoriji otprilike ovoliki. Kada bi se standardnom veličinom napisao broj, on bi izgledao ovako, bila bi jedinica iza koje bi sledeo 10,5 miliona nula. To je broj za koji mi ne znamo kako bi ga tačno nazvali.
ali to je otprilike broj koji bi predstavio kapacitet naše memorije. Pošto mi ne znamo kako bi nazvali taj broj, možemo slobodno reći da je naša memorija neograničena. To je potvrdio naučnik koji se zove Mark Rosenzweig. On se bavio time koliko informacija možemo teoretski da usvojimo u toku naših života i došao je do sledeće brojke. On je rekao sledeće, kada bi svako od nas usvajao 10 informacija u sekundi i ne bi ništa drugo radio, samo usvajao 10 informacija u sekundi, pod pretpostavkom da živi najmanje 100 godina, naša memorija bi bila popunjena otprilike negde do pola. Tako da sva istraživanja sa različitih strana sveta su pokazala da je naša memorija gotovo beskonačna, da mi imamo izuzetne kapacitete i da je na nama samo da dobijemo uputstva za upotrebu, a posle toga da iskoristimo te izuzetno velike kapacitete. Mm-hmm. A koje su to najčešće teškoće kod učenja? Teškoće ima nekoliko i na seminarima obično nabrojimo 7 najčešćih. Recimo, jedna od teškoća je koncentracija. Zatim govorimo o razumevanju. Ponekada pročitamo nešto, ali jednostavno ne razumemo šta smo tačno pročitali. Zatim sledi pamćenje, direktno povezano sa razumevanjem, jer ukoliko čitam nešto i to ne razumem, jako teško ću zapamtiti. Posle toga pitamo polaznike koja je sledeća teškoća i pojavi se dosada. To kažu mala deca, kažu srednjoškolci, studenti, profesionalci. Znači, ponekad učenje ume da bude jako dosadno. Zatim je vreme. Vreme se odnosi na to kako mi organizujemo naše učenje. Tako da dosta često se dešava da nemamo dovoljno vremena i onda moramo u jako kratkoj jedinici vremena da naučimo mnogo gradiva i obično dolazi do takozvanog kampanjskog učenja tada. Sledeća teškoća je teškoća koja se ne odnosi na nas, a to je obimnost gradiva, jer gradivo je sve obimnije kako prolaze godine. Tako da ono što sam učio u 4. razredu, recimo, gotovo da se udupla negde tamo u 8. A na fakultetu to su ozbiljne knjige, mogu da budu po 500.000 strana, tako da to je jedna od teškoća. I još jedna teškoća postoji, to je motivacija. E sad, Leone, šta misliš, koja od ovih teškoća je za nijansu jača? Koja teškoća donosi razliku? Ukoliko imam nju, onda sve druge teškoće se povećavaju, a ukoliko nemam nju, prebrodit ću i ove prethodne. Pa prvo, evo što meni dolazi, jer i ja nekad imam tu slabu motivaciju. Ako imam motivaciju, ja ću naći neke načine, šta, ne znam da li. Tako je, apsolutno je tačno. Motivacija je najveća teškoća. I zato je možda interesantno da je ukratko obradimo. Postoji spoljašnja i postoji unutrašnja motivacija. Spoljašnja motivacija podrazumeva da nije moja. To znači da me neko tera da učim. A unutrašnja motivacija je kada ja nešto želim da uradim. I to što radim samo po sebi je neka vrsta nagrade. Znači, jednostavno ja u tome uživam, zato to i radim. Kod spoljašnje motivacije, jako je važno da ustanovimo prvo ko nas motiviše. I što se tiče klasičnog učenja za školu, to su najveći motivatori su roditelji. Oni su stalno sa nama i dosta često nas teraju da učimo. E sad, kako to rade? Postoji spoljašnja negativna i spoljašnja pozitivna motivacija. Spoljašnja negativna motivacija je neka vrsta kazne, a spoljašnja pozitivna motivacija je neka vrsta nagrade. I kako to izgleda u praksi? Dosta često, ne kažem da je to kod svih, možda neki nemaju uopšte neke te motivacije, ali govorim generalno. Spoljašnja negativna motivacija je kada kažu sedi Bobane uči dobit ćeš batine, ili sedi uči ili nećeš izaći napolje, ili nećeš ići na trening i tako dalje. A nagrade su sve suprotno, ići će na trening, kupit ću ti nešto, dobit ćeš. Međutim, iza toga kupit ću ti, dobit ćeš, stoji jedno ogromno ako. Znači, nikad nije samo kupit ću ti, nego ako. I onda ide obično spisak, ako se ne glupiraš, ako središ sobu, ako popriš ocene, ako na kraju budeš takav i takav.
Što se tiče spoljašnje motivacije, jako je interesantno da li ja mogu da dobijem dobar rezultat. A šta je dobar rezultat za mene kao đaka, studenta? To je ocjena, je li tako? I pitanje sad, da li ja mogu da postignem dobar rezultat? Odgovor je da. Ako roditelji nas dobro poznaju ili ti koji nas motivišu i znaju gde sam ja ranjiv, da tako kažem, a to podrazumeva da znaju koja je moja bolna tačka, recimo želim jako nov mobilni telefon, i ako oni to znaju, kažu dobit ćeš taj i taj model, ja jednostavno sednem i na silu za mene naučim ono što je potrebno. I tada mogu čak da dobijem i neku peticu. To govorim za one razrede kada smo u osnovnoj školi i srednjoj školi. Šta je nezgodno kod spoljašnje motivacije? Nezgodno je to što, kako vreme protiče, sve manje uticaj na osobu ima spoljašnje motivacije. Kroz seminar Akademije znanja prošlo je nekoliko hiljada polaznika, jako puno iskustva je iza nas i daću primjer sad jedan iz prakse. Jedan polaznik je dobio od svog oca takozvanu nepristojnu ponudu, a to znači da je otac, kad je završio srednju školu, oni nisu iz Beograda, otac je bio poznati stomatolog u jednom manjem gradu u Srbiji. I naravno imao je kao otac ambiciju da ga sin nasledi, znači sve mu je stvorio, samo da nastavi posao. I on je njemu dao nepristojnu ponudu, ponuda je glasila dobijaš stan u Beogradu, dobijaš novo auto i dobijaš vrlo pipljiv džeparac da završiš stomatologiju. Taj polaznik je prihvatio tu ponudu i čak i uspio da upiše drugu godinu na neki način. Međutim, u drugoj godini je ozbiljnije krenula praksa i on je shvatio jednom momentu da on ne može da se bavi time. Znači, kaže, ja gledam ljudima u usta, popravim tamo nešto, to je meni nepojmljivo. Vratio je ono što je uzeo od oca i u momentu kad je bio na seminaru, koji se zove Lako i brzo učenje, on je bio na trećoj godini teologije. Zašto je otišao na treću godinu teologije? Zato što je to ona unutrašnja motivacija o kojoj smo pričali. To je njega vuklo. Znači, on jednostavno nije mogao da postane zubar. To nije njegov put. I on je posle toga upisao ono što je želeo i tog momenta je došao do treće godine. Izuzetan primjer. Nevjerovatan. Zaista hvala što ste to podijelili. Evo, ako može, samo još jedno kratko pitanje dok smo na ovoj temi. Mnogi roditelji se suočavaju baš sa tim da ne znaju kako motivisati djecu, odnosno ili ih motivišu na ovaj način na koji ste vi objasnili. Ako možete biti ljubazni da date 2-3 savjeta za roditelje kako da postupaju najbolje sa djecom. Stvari kod djece su vrlo jednostavne. Tu je važno da roditelji budu iskreni i da što više pričaju sa svojom djecom. I da prihvate djecu onaka kakva jesu. Mi nekad kao odrasli namećemo svoje stavove. Te stavove namećemo zato što nismo ispunili neka svoja dečačka očekivanja. Recimo, ja nemam dovoljnu visinu za košarku, pa sada teram moju decu da se ona time bave, da bih ja ispunio taj moj dečački san. I tako mogu samo da napravim štetu u svojoj porodici, jer radeći sa decom i u osnovnim i srednjim školama kroz određene projekte, čovjek sa iskustvom vrlo lako može da predvidi, čak i oko sporta, zašto je koje dete talentovano. Tako da nisu sva deca za one najpopularnije stvari. Recimo, obično je u Srbiji fudbal najpopularniji, pa onda ajmo svi da budemo fudbaleri. A jednostavno vrlo jasno se vidi da dete nije baš za to, da nerado ide na treninge, da tamo gleda sa strane, da nije uključeno u trening. Tako da najbolje je da prvo razgovaramo sa detetom, da tražimo ono što njemu stvarno odgovara, to je ta unutrašnja motivacija, da kada nađemo tu unutrašnju motivaciju, uložimo i svoju energiju, da ga podstaknemo da ono ide u tom pravcu i da pokušamo da izostavimo sebe, da ne tražimo da deca urade ono što nismo mi. Bobane, veliko hvala za ove savjete i odgovore, a prešli bismo na sljedeće pitanje. Šta je to koncentracija? Pa prvo, to je jedna od teškoća koje smo pomenuli. Ona se dosta često na seminarima, kada postavimo to pitanje koje najčešće teškoće imate kod učenja, ona se pojavi vrlo često kao prva.
i nju negde prepoznaju svi. Ove druge teškoće neko prepoznaje, neko ne, međutim koncentraciju vrlo jasno prepoznaju i mala deca i deca, tinejdžeri i studenti. Šta to znači u stvari? Koncentracija je fokusiranje misli na ono što trenutno radimo. Jer mi telo možemo biti mirni, znači sedim u klupi, sedim na stolici za stolom i nešto bi trebalo da radim. To znači da moje telo miruje, međutim, moje misli dosta često ne miruju. A to znači da one razmišljaju o nekim temama. E sada, sledeće pitanje, o čemu razmišljamo 95% vremena u toku dana? Odgovor je vrlo jednostavan, uvek o dve teme. Prva tema je budućnost, a druga je prošlost. Šta to znači? To znači ja sedim, gledam u knjigu, ali razmišljam šta bi bilo dobro da pojedem. I onda već pravim sendvič ili razmišljam šta bi mogao da kupim ili da poručim i tako dalje. I druga tema je razmišljam šta je bilo na žuci od prošle nedelje, što podrazumeva da ja ne čitam gradivo, odnosno samo gledam u knjigu. I to se veoma, veoma često događa. Tako da, koncentracija, da još jednom ponovimo, fokusiranje misli na ono što trenutno radimo. A to znači da dok učimo, pamtimo, čitamo, bilo bi jako dobro da razmišljamo o tome, da nam misli ne lutaju. A zašto misli, zašto se uopšte to dešava da prilikom učenja misli lutaju? Ovo je jedno od najvažnijih pitanja na koje trebaju dobiti odgovor oni koji uče ili koji pomažu da nekome, ako je mali recimo, da uče. To je tema koja zahtjeva malo opširniji odgovor i mislim da bi to bilo jako lepa tema za narednu emisiju koja će se zvati Koristite obe hemisfere mozga.